Dobrodošli u Stanine recepte. Danas je godinu dana od izbacivanja prvog klipa. Tim povodom ja sam napravila tortu mog detinjstva. To je reform torta. I ja ću vam pokazati način na koji ja nju pravim. Od sastojaka za ovu tortu mi je potrebno za patišpanj 10 pelanaca, 150 g šećera, 150 g mlevenih oraha, 150 g sitno seckanih oraha i 1 kašika brašna. Za fil 10 žumanaca, 150 g šećera, 3 štangle čokolade za kuvanje, 1 decilitar mleka, 125 g putera. I bit će mi potrebno još jedno otprilike 100-150 g mlevenih oraha za dekoraciju. I krećem sada sa pripremom. Ovde sam pripremila jednu šerpu u kojoj ću da pravim fil, a ovde ću da mutim belanca tako da odvajam jaja. Ovde idu belanca koja su mi potrebna za patišpanj. I ovde odmah stavljam žumanca koja će mi trebati za pravljenje fila na paru. Odvojila sam belanca i odvojila sam žumanca. Zaboravila sam da kažem da su jaja krupna, velika, domaća su. I sada krećem sa mućenjem. Belanca su umućena i sada u ovoj fazi polako ću da dodajem kristal šećer i da nastavim mućenje i upalit ću rernu na 200 stepeni da se polako greje. Belanca su umućena. Sada ću dodati brašno. Mlevene orahe i seckane orahe i to ću lagano da promešam. To je sad gotovo i sada ide u pleh. Evo, ona je gotova i ide u rernu na 200 stepeni. Za to vreme, dok se patišpanj peče, ja pravim fil. Odmah ću ovde u ovoj šerpi u koju ću staviti kasnije na paru da se kuva. Ja ću sada prvo umutiti ovih 10 žumanaca sa 150 g kristal šećera. Sada ću na pare da kuvam fil. Znači, žumanca sam umutila, ovde voda se greje. Stavit ću na paru, da se vidi.
žicom mešam. Mora da se meša da se ne bi napravila kajgana. Već da se žumance i šećer lepo istope, zgusnu i napravi krem. Šećer se istopio i sada dodajem 3 štangle čokolade za kuvanje i dodajem 1 decilitar mleka i nastavljam sa kuvanjem fila. Ja ću sada isključiti šporet i još malo ću na ostatku ove tople pare još prokuvati ga, da se još malčice zgusne. Fil je gotov i sada on ide na hlađenje. Evo, patišpanj je gotov. On se pekao 20 minuta. Rekla sam na 200 stepeni. Njega ću ostaviti da se potpuno ohladi. Čekamo i fil da se ohladi. Pa da umutim puter u fil. I onda idemo dalje. Nožem ću samo odvojiti ovo što se zalepilo dok se ne ohladi. Jer će mi posle biti lakše. I sad ga ostavljam da se hladi. Fil se hladi, lepo se zgušnjava, ima lepu teksturu, gustinu, ali ću ga ostaviti još, da se još prohladi, nije potpuno hladan. Patišpanj se ohladio i njega ću iseći na 3 dela. Fil se ohladio, sada stavljam puter i njega ću sada sjediniti. Evo, fil je gotov. On ovako izgleda. Božanstven je. Prelep. Ja ću ga samo na kratko staviti u frižider i onda ću da filujem. Fil sam prebacila, ovo činio da bi mi bilo lakše za mazanje. Uzet ću ovako patišpanj.
recimo manje od trećine, jer mi najviše treba u trećem sloju za premazivanje cijele torte. Otprilike. On je božanstven, znači nema ništa lepše od ovog fila. Ovo je pravi fil. Tortu sam nafilovala i ja ne stavljam nikakvu glazuru, nikakvu dodatnu čokoladu od ozgore, samo ću ukrasiti sa sitnije seckanim orasima. Torta je gotova, odstojala je 2 dana u frižideru, da se opuste svi ukusi, da se fil upije u korice, ona ovako izgleda, savršenstvo. Eto, to bi bilo to za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!